štampa u tiražu od 1000 primeraka. Niko srećniji od nas. Kada kažete broj 1000, ne zvuči mnogo, ali kada radite ovakav posao koji je krajnje nezahvalan u doba ove savremene moderne tehnike, kada vam je sve dostupno u vidu elektronskih medija, onda kada dostignete tiraž od 1000 primeraka, onda ste tekako srećni i nadate se da će možda sutra biti 1500, 2 i tako dalje. Ovaj drugi broj je doveo do toga da napravimo saradnju sa, još bolju saradnju sa trećim broju sa švedskom ambasadom u Beogradu i za tu priliku uradili smo intervju sa tadašnjim kulturatašeom u švedskoj ambasadi, gospođom Helen Varšu. Ona se ljubazno odazvala našem intervju i ono što nas je jako obranilo i pokrenulo na još veće izazove je bila njena pohvala u intervju koja je naš časopis okarakterisala kao časopis od visokog kulturnog i informativnog značaja za ove zemlje. Kako je rekla, ovaj most koji smo mi uspostavili nije most koji se odnosi samo na prijateljstvo, koji se odnosi samo na kulturu i informaciju, to je most koji će kasnije stvarati nove biznis konekcije između naše dve zemlje. Danas Zora na svojim stranicama donosi priče o uspešnim ljudima, ali o tome nešto kasnije, ne samo uspešnim ljudima u okviru privređivanja, nego uspešnim ljudima koji svima nama mogu da posluže kao jedan mali uzor da se uspeh može ostvariti samo ako smo uporni, ali ono što je najvažnije, ako smo povezani. Zora magazin ima ideju da poveže, da zbliži i da razdaljinu između Srbije i svih naših domova koji su tamo negde daleko učini mnogo